u jednom društvu ne može da bude malo ljudskih prava. Znači, ili ima, ili nema ljudskih prava, ili važe za sve, ili ne važe ni za koga. I zato mislim da je ovo jedan mali korak za ostvarivanje velikih ljudskih prava u Bosni i Hercegovini. Imam poznanike, prijatelje koji dolaze iz te populacije, znam sa kojim problemima se susreću i mislim da u toj borbi za svoja prava treba podržati. Bitno je da pokažemo solidarnost, da pokažemo da podržavamo drugačije i druge, dok god oni nas ne ugrožavaju i da to ne bude samo njihova, ajde kažem, parada ponosa, nego naša parada ponosa.